Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli u novo izdanje emisije Širom Srbije na kanalu Srpske naučne televizije. U današnjoj emisiji predstavljamo igricu Zaundark, koja je specifična po tome što je audio igrica i naravno za nju vid nije potreban, tako da je zaista poseban koncept ove igrice i vrlo malo ih takvih postoji na svetu. Danas govorimo o igrici koja je nastala kod nas u Srbiji i dvojica momaka koji su ju osmislili su danas moji gosti u studiju. Đorđe Damjanović i Andrej Radojev razgovarat će danas sa mnom o ovoj igrici. Zdravo i dobrodošli. Zdravo, bolje vas našao. Hvala zaista što ste odazvali našem pozivu i jako mi je interesantno što ćemo danas ovako jedan neobičan koncept igrice da predstavimo našim gledalcima. Kao što sam i rekla, vrlo malo ih postoji u svetu, a kod nas je ovo jedinstvena, jedna koja postoji. Pa me zanima evo vas dvojica koji ste generalno idejni tvorci ovako neke ideje. Kako je nastala ideja da pokrenete baš nešto ovako? Pre svega, mi smo se upoznali na Neotrom edukativnom programu, počeli smo da se družimo. I u tom trenutku, sreli smo jedan pored drugog i u jednom trenutku upitao sam Đorđa hoćeš li da napravimo neku igricu i on se na to nadovezao da hoću, voleo bi da napravimo audio igricu i u tom trenutku nismo znali da će audio igrica da izgleda ovako kako izgleda sada i da će takva mehanika biti, ali smo želeli da nastavimo da radimo, da se potrudimo da vidimo šta od toga može da ispadne i nakon godinu dana truda došli smo do audio igre koja je vrlo zanimljiva publici u Srbiji. Može se sasvim normalno igrati. Bilo je tu dosta planiranja i na početku nije postojala sama igra nego smo samo imali na papiru i onda postepeno smo došli do ovog stadijuma i ljudima se sviđa. Da, zaista je koncept vrlo interesantan. Evo, neko je vas dvojica koji ste, ti si Andrija iz IT sfere, Đorđe je dizajner zvuka. Mislim da ste onako baš spojili ta dva vaše zanimanja, čisto kao neki spoj koji je i neophodan za ovu igricu. Pa evo, na kakve su vaše iskustva generalno stručno? Đorđe, verujem da si ti onako posebno bavio zvukom i tim nekim delom igrice. Ti si Andrija vjerojatno neki onaj programski deo radio. Kako ste podelili te aktivnosti dok ste još uvek bili vas dvojica u timu, a posle ćemo govoriti i o danas timu? Da kažemo da smo probali da radimo ono što smo znali do tada i da vidimo. Htjeli smo da vidimo kako to može da se spoji. I prosto ja sam dizajnirao zvukove, on ih je ubacivao u program i pravio nešto što je interaktivno. I onda smo videli da je to jako zanimljivo jer funkcioniš i na tom osnovnom nivou kao igra. Jednostavno smo tako nastavili i sve je bilo u redu, nije bilo nikakvih problema. Da, kada smo ustanovili da mi sami ne možemo da iznesemo određene korake, logično odlučili smo da proširimo ekipu i da se mi više posvetimo konkretno stvarima kojima smo dobri, a da prepustimo drugima da rade ono što je njima struka. Tako da, zaista, evo sad je vaš tim onako već čini nekih 12 ljudi, je li tako? Da. Interesantno, evo mi smo sad rekli da je to audio igrica, da nije potreban video. Znači, verujem sad da svima to zvuči kao nešto novo, ali kako možemo da približimo ovo gledalcima, kako će otprilike ta igrica da izgleda? Da kažemo koja je radnja igrice i kako će onaj koji igra moći da upravlja svim tim nekim komandama ili, evo da kažem, tim uputstvima naučnika koji jeste glavni akter igrice? U igrici glavni lik je naučnik koji je oslepeo posle nesreće i koji se budi u bolnici i počinju da mu se priviđaju određeni zvukovi. Međutim, kasnije on shvata da mu se uopšte ne priviđaju, već da su u pitanju mistična bića koja on otkriva i jedan novi svet koji se otvara samo njemu, zato što su ga ta bića izabrala. I on počinje da ga istražuje, interesantno mu je, želi da vidi šta se tu dešava i shvata da će na samom putu imati dosta izazova i da će mnoge prepreke morati da prevaziđe kako bi otkrio poruku koju mu ta bića nosi. A Đorđe, kako su ti si rađeno na zvuku? Kakve su to prilike zvukovi koje mogu da oni da čuju? To je nešto što ne postoji u prirodi. Ta bića koje sam ja izdizajnirao su kombinacija nekih životinja, mašina, tako nešto što deluje zanimljivo, opet kao da je živo biće, a ne postoji u prirodi. Jer je to nešto što treba biti i zanimljivo, a s druge strane i nešto što je mistično i što može nešto novo nuditi igraču, a i uklopiti se uz priču. Da, verujem da oni uz te zvukove neko mogu da nasu, da li je reč u nekom dramatičnom momentu ili nešto strašno sledi. On možda njima daje neka glasovna uputstva šta treba da raditi dalje u naučnik, je li tako?
radim. Da, to će biti tako, nismo još snimili glumca, ali, ali naravno napisan je tekst, samo treba da se pročita i bit će tako, moći će da se igra bez ikakvih vizualnih pogleda na ekran. Da, zaista je nekako lepa i ta misija vaša kroz ovu igricu, da jednostavno želite da pomognete slabovidim osobama i slepim osobama koje zaista možda nisu u stanju da igraju ove neke igrice za koje je potreban vid. Tako da sad mogu da kažem na neki način da se uprobaju i u tome, ali nekako i da razvijete neke svoje druge, da kažem, sposobnosti i čulo sluha na još bolji način. Ali opet s druge strane, kako pomažete njima i njima ste ovo prilagodili, tako mogu naravno i ljudi ovako da igraju tu igricu isto, ali na primjer da se stave u ulogu onih koji ne vide. Tako nekako dvostruka je ta misija koju su želeli da postignete. Tako je. Pre svega, najveći problem zašto ne postoje igrice za slepe je taj što se vrlo teško sparuju ljudi naših struka i ljudi koji se bave zvukom najčešće odmah odu u neki veći studio i ne razmišljaju o pokretanju nekih svojih projekata, dok smo mi odlučili da odmah krenemo u neki naš projekat i želeli smo da napravimo nešto što je novo i ustanovili smo takođe da slepi stvarno nemaju igrice koje bi mogli da igraju i da im treba ponuditi nešto što bi oni mogli da igraju i što će takođe i nama koji možemo da vidimo pružiti audio iskustvo koje do sad nismo imali. Da, pa prosto jedina igrica u kojoj je zvuk glavna stvar, obično zvuk ide u sliku i onda dizajneri zvuka očekuju da im je to posao, da samo pronađu i izmontiraju nešto po slici koje postoje u igri. Tako da je ovo zaista najbolji spoj i lepa ideja što ste tako setili. Vama pa smo rekli da u svetu zaista postoji malo ovakvih igrica. Koji je to otprilike broj, ali imate tu desetak informaciju? Desetak. Tako ali razlika je u tome što većina tih igara je pravljena tako da su bazirane na radiodrami. Više slušanje nego što je interaktivno. Naravno, to ima svoju poentu, to je u redu, ali ovo je malo drugačije, više za igranje, a ne toliko za prosto slušanje. Da, tako da ovo se zaista nekako spojili te razne sposobnosti. Vaš plan jeste da se i udružite sa nekim udruženjima slabovidih i slepih osoba, tako da jednostavno možete i sa njima da se rađujete, pa da li je taj proces već počeo ili to još uvek stoji kao plan? Jeste, napravili smo zapravo kontakte ka približavanju slepih i jedan član našeg tima nam je preporučio dečka koji bi nam pomogao u vezi toga. Uz to smo uspeli da nađemo jedno društvo koje bi moglo da nam pomogne sa te strane. Sa njima tek treba da uspostavimo kontakt, pošto usled obaveza koje smo imali u poslednjih par meseci nismo tome mogli toliko da se posvetimo, ali svakako ćemo to uraditi. Tako da, znači, planovi postoje. Do sada igrica ima negde oko 10 nivoa, ali plan jeste dođeti do 50. nivoa, pa i 100. Pa da li ti planovi ka tim višim nivoima već onako su u nekom toku ili ste sada fokusirali na ovih postojećih 10 dok se to pa, ne izbaci? Recimo da smo se fokusirali na ovih 10, a sledeći nivoj će biti kombinacija tih nivoa i na nekom nivou veće težine. Tako da tek onda slede neke nove da stvari. Da imamo ideju za multiplayer, to jest da može više igrača da igra istu igru, ne samo protiv kompjutera, nego jedan između drugog. Da, ne znam, gledali smo kroz priču sad o emisiji pomenuli ili malo pre emisije, ali oni će, znači, igricu moći da igraju na mobilnom telefonu, tako i na kompjuteru. Da. Tako je to zamišljeno. Koji su neki još planovi za dalje? Kada će, na primjer, igrica biti u mogućnosti, na primjer, da je neko igra? Kada će izaći kao proizvod? Da li je to nešto vrlo brzo ili... Jeste. Planiramo da izbacimo u septembru sledeće godine na Steamu, koja je inače univerzalna platforma. Vi ćete moći takođe da je preuzmete za mobilne uređaje na App Store-u, na Play Store-u, tako da želimo da pokrijemo više tržišta i da pre svega budemo prisutni svugde, kako bi ljudi mogli da čuju za nas. Naravno, da bismo do tog koraka stigli, mi moramo da odradimo jako dobar marketinški plan i već imamo na umu da kontaktiramo određena udruženja da nam pomognu i čak imamo i u planu neke poznate ličnosti da angažujemo. Na najbolji način se to ispromoviše, da što više ljudi čuje za ovako nešto što je zaista igrica, a opet ima neku svoju lepu namenu. Ono što mi se zanima jeste kako vi usklađujete, koliko vam oduzima ova igrica vremena, s obzirom to da imate i svoje poslove, svoje druge obaveze, ovo nije nešto primarno čime se bavite, da li uspevate nekako i timski, vas dvojica, ali i ostatak tima da se uklopi i koliko vremena posvećujete razvoju igrice? Pre svega, mi uživamo u onome što radimo, zato nam nikada nije teško da radimo koliko god da treba i koristimo svaku
priliku da iskoristimo vreme, a što se tiče naših članova tima, i oni su takođe većinom zaposleni i oni nam pomažu kako stignu, jer znaju da radimo nešto dobro. Da kažemo da volimo da diskutujemo o tome. Često se nalazimo i pričamo o tome šta može da se uradi, onda kad imamo sve isplanirano, nekoliko sati je dovoljno da se to napravi. Da, na taj način uvek navire neka nova ideja, nikad se ne zna šta može da iskrsne, da krene baš u nekom drugom smeru. Tako da, najbolji način i jeste tako razmena informacija i vaši sastanci, verujem. Da li smatrate, evo, tokom ovog predstavljanja igrice, meni je zaista drago što smo imali priliku da je predstavimo i zaista jedna sjajna ideja, da li smo možda nešto što je bitan podatak izostavili, što biste možda još želi da napomenete, čisto kao neku dodatnu informaciju, ili smo u suštini možda pokrili sve ono što je za sada aktuelno? Pa, pre svega, mi smo aktivni na našoj sceni, trudimo se da izlažemo igriču na svakom događaju, da ljudi mogu da je probaju, tako da bih svakako pozvao sve ljude da nas zaprate što putem društvenih mreža, što putem našeg sajta. Mi redovno izlažemo našu igru, sad skoro smo izlagali na Gamescom sajmu i to je bila prilika da ljudi probaju igru i da dobijemo feedback koji nam je bio vrlo koristan. Odlično. A koji profili su u pitanju? Da li su to vaši lični profili ili imate profil vezan baš za igricu? Da čisto znaju na kom profilu mogu da prate neke novosti. U ovom trenutku najbolje bi bilo da nas zaprate putem našeg profila Thunder Strike Games Studio, koji je vezan za studio koji smo osnovali. Da, u suštini, u okviru tog startupa koji si pomenuo i jeste ovaj projekat igrica. Jeste. To nismo eto kroz priču rekli, ali evo čisto da pomenemo, nam je neko fokus bio sve vreme na igrici. Hvala vam mnogo zaista, drago mi je što smo predstavili ovu ideju. Ovo je čisto neki sam početak koji mnogo obećava, a verujem da će vremenom kada se sve ovo bude razvilo i zaživelo, biti povoda da se ponovo nađemo i da čisto neke nove informacije saopćimo našim gledocima i direktno ispromovišemo igricu. Želim vam sve najbolje. Hvala. Hvala. Hvala, takođe. Hvala. Hvala i vama što ste pratili ovo izdanje emisije Širom Srbije. Naravno, pratite nas i dalje i na ovim profilima koji su momci pomenuli, pratite sve novosti u vezi igrice o kojoj smo govorili danas. Doviđenja. Hvala.